Води на, на! Води на, води на, на, на! Води! На, води! Води на, на, на! Води на, на, на! Води на, на! Води на! Води на! На, води! Води на, на, на! Ovako počinje dan Milana Tatomirova. Ustane, umije se, doručkuje na brzinu i odmah hita u dvorište da se druži sa svojih 20-ak najdražih devojaka. Milan se stočarstvom bavi odavno, iako gazi dobrano 6. deceniju i dalje se seća svakog detalja dok je bio mladić i brinuo o svojoj stoci. O ovoj priči sam ja odavno, samo što to nekad sam držao koze. Koze su nekad bile zabranjene. Ali eto, mi smo nekako držali, imali smo tu malo livade, tu malo pašnjaka i to, pa smo onda tako malo držali. A posle smo, kako je vreme oticalo, postali smo malo veći stočari, pa smo koze uništili, pa smo počeli na krave. Kad smo krave uništili, počeli smo s ovcama. Posle su uništili te pašnjake, kanale, tako da nismo imali gde da čuvamo ovce i to, pa smo onda i to uništili. E, sad je došlo vreme ponovo predno. 7-80 godina smo počeli s otim ovcama i tako da imamo za nas malo jedno 20 komada. Prvo sam imao Idefranc, pa sam onda imao mešavinu Idefranc i Winterbeck. E sad imam čist Winterbeck. Naš domaćin uzgaje ovce pre svega da bi njegova kuća i porodica uvek imala ovčije meso. Ne obazira se previše na tržišne cene, njemu je svaka dobra, jer i kad prodaje ovce, on prodaje što bi rekli narodski da mu ostane malo para za uvar. Počela je sezona slava, pa stoga i sve više ljudi dolazi kod Milana u nadi da mu je ostalo neko kvalitetno šilježe. Pa ima, evo imao sam ja sada za Svetu Petku par komada, pa evo sad imam za Mitrov dan imam. Pa, evo, juče sam prodao jedno isto za svadbu, pa pre mesec dana sam prodao 4 šilježice za svadbu, pa ima, nađe se tako i. Mada ja nisam od ti koji imam puno, ali, eto, s vremena na vreme, nađe se koje meće da proda. Čisto iz, eto, tako da imaš sebe da pokriješ njihovu hranu, njihov rad da pokriješ i... Teška je godina bila, ovčari su muke mučili da obezbede hranu svojim grlima, ali naš sagovornik se ipak bez većih problema obezbedio za ovu zimu. On ima i sreću da svoje stado može da pušta i oko kuće na ispašu. Hranu se snalazimo kako znamo i umemo, kako ko. Ja imam eto sreću što imam tu malu livadu, imam ovu jednu baštu ovde, imam tu malo kanalčića i tu može za jedno 20 komada otprilike preko cele godine da imaju tako malo ispaše. Svako ko zna Milana zna da on nigde ne ide bez svog rekvizita, čobanskog štapa. Istina, još uvek je u potrazi za onim idealnim, ali dok njega ne pronađe, i ovaj sadašnji mu i tekako pomaže. Ovaj štap je, evo, kod mene je otprilike jedno 4-5 godina, ovo sam ubrao na železničkoj stanici, na prugi. I eto, ga držim ga tu, počeo dole malo da trune, ali je dosta dobar. Na njega se malo naslanim, ovako kad me zaškripa malo ode pozadi, inače ništa drugo. Negdje ga zaboraviš, pa onda uzmeš drugi, pa opet njega nađeš, pa onda sve tako. Ipak dan za ovog ovčara čobanina ne bi bio do kraja ispunjen da mu društvo ne pravi njegova verna pulinka. Možda ona nema mnogo posla, pošto su ovce u ograđenom prostoru nedaleko od kuće, ali sve što joj Milan naredi, ona bez pogovora ispunjava. To je moja pulinka. Od nje se ne odvajam, ni se ona od mene odvaja. Do duše baš ne tera, ko zna, Bog zna kakve ovce. Mislim, dobro ovce, ali sluša me, uglavnom me sluša, ja više. Odi, odi tu, odi. Što se tiče planova, ovaj ovčar nam kaže da ih ima na pretek. Međutim, ne želi da se opterećuje njima. Previše godina prošlo od kad je ušao u stočarske vode da želi malo sebi i da da oduška. Kaže, najveći plan mu je da nastavi da uživa sa svojim ovcama i dokle god je tako, on će ostati u ovom poslu.